Očekujem da će Ustavni sud potvrditi ovu uredbu, naravno. Vi u zakonu o socijalnoj zaštiti imate vrlo jasno mogućnost radne aktivacije. To piše u zakonu, ovo je uredba koja je proizašla iz samog zakona. Naravno, Ustavni sud se poštuje što god on kaže, bit će tako kako on kaže. Ali interesantno da ovi koji su podneli, već su podneli zahtev za ocenu ustavnosti, su obećali da će se povući iz politike ukoliko u nekoj drugoj zemlji postoji radna aktivacija. Od Amerike do preko Kanade, Australije, Velike Britanije, Mađarske, Švedske i brojnih drugih zemalja postoji, ali dobro, ja ih ne držim za reč, nije važno. Mnogo uspešnije nego vlade pre nas i mnogo uspešnije nego decenijama do sada. Znate, da je ova vlada bila u vreme kada je vršena privatizacija, ne bi bila pljačkaška privatizacija, a do sada je bila pljačkaška privatizacija. I vi mene sad pitate za nešto i potpuno ste u pravu i treba da me pitate uvek takve stvari. Mi se sada vraćamo unazad i po 20 godina da bi pokušali da se izborimo sa nečim što smatramo korupcijom. Moje ministarstvo sprovodi reviziju invalidskih penzija. To je trebalo raditi 2003. godine. Tad je bilo daleko lakše doći i do onih koji su dobili penziju mimo zakona i do onih koji su im to mimo zakona omogućili. 2003. nikom nije palo na pamet to da uradi. 2008. kada je bio poslednji rok da se to uradi po zakonu, nikom nije palo na pamet da to uradi. Mi to radimo danas, 2014. Dakle, mi se okrećemo unazad koliko god je potrebno i šta god je potrebno. Srbija nije ta koja odlučuje kada će i šta će biti otvoreno. Poglavlja u sebi sadrže brojne preporuke koje treba da ispunite i suštinski većinu stvari koje je dobro da uradite da bi vaša zemlja napredovala i da bi vaša zemlja bila bolja. Mi se baš tako ponašamo. Da li će nam otvoriti poglavlje 35, 32, 23, 24, 19, koje je recimo poglavlje o socijalnoj zaštiti, nije na nama da odlučimo tome. A da li ćemo sve raditi da ta poglavlja budu ispunjena? Da, radit ćemo zato što je to dobro za nas, zato što u poglavlju 23 i 24 piše da se moramo boriti protiv korupcije. Kakve veze ima Evropska unija sa tim? Mi ćemo se boriti protiv korupcije. U poglavlju 19 piše da treba da poboljšamo položaj socijalno ugroženih. Pa mi ćemo to raditi zato što se borimo protiv siromaštva u svojoj zemlji, a ne zato što nam to traži Evropska unija. Dakle, ne tražimo mi ni najteža ni najlakša poglavlja. Mi idemo svojim putem, mi gradimo svoju zemlju, trudimo se da bude bolja, lepša, uređenija, bogatija. Da li će to prihvatiti i razumeti Evropska unija ili bilo ko drugi, manje je važno. Najvažnije je da mi stvorimo zemlju koja će biti vredna, ne samo prijemu u Evropsku uniju, nego koja će biti vredna prijemu u bilo koju organizaciju. Nije to stvar samo jedne zemlje. Obično to nije stvar samo jedne zemlje. Nemačka, odnosno nemačka vlada je vezana odlukom Bundestaga, koji ima stav da prvo mora da se ispune poglavlje 35 da bi moglo da se otvaraju ostala poglavlja. To je stav njihove zemlje, a naš jedini odgovor, i moram priznati da predsednik naše vlade to radi na način na koji bi i mnogo, mnogo moćnije, mnogo snažnije zemlje mogle da mu pozavide na takvom stavu, on to ne traži. On kad razgovara sa predsednicima stranih država, govori o Srbiji, govori o našim potrebama, govori o našim interesima, govori o onome šta smo preduzeli, govori šta ćemo preduzeti. Da li će to oni vrednovati ili neće? To je njihova stvar. Srbija je nama na prvom mestu, interes Srbije nam je na prvom mestu. Da li neko razume da smo mi briselskim sporazumom zaštitili Srbe i da to treba nagraditi ili ne? To se nas ne tiče, ali nas se tiče položaj Srba na Kosovu i tiče nas da se briselski sporazum sprovede do kraja, a to znači da se formira zajednica.